Tradicionalno bogojavljansko plivanje za časni krst na Zrenjaninskom jezeru okupilo je 30 takmičara i dve takmičarke, koji su simboličnih 33 metra dugu stazu viteški savladali, a pobedila je Tijana Sić, koja je prva doplivala do časnog krsta. Kaži mi, kakav je osjećaj plivati i biti pobednik? Pa samim tim što sam plivala, ja sam pobednik, nije mi bilo potrebno stignem prvo do krsta, ali ovo je naravno velika privilegija. I jedno veliko iskustvo koje će sigurno pamtiti. Tako je, naredne godine se ponovo vidimo. Da je važno učestvovati i osjećati se kao pobednik, izjavili su neki od učesnika, koji su zbog svojih samo njima znanih motiva došli da preplivaju ovu ledenu vodenu trasu. Hteo bih da zahvalim svim sugrađanima koji su došli da nas podrže, pogotovo ovim momcima, takmičarima, ovim devojkama koje su po ovakvom vremenu došli da plivaju. Jeste da je bilo hladno, imali smo mali eksces, ali bitno je da smo isplivali. Ovo je jedno lepo iskustvo i preporučujem svima da dođu. Kaži mi, koji je glavni motiv što si se prijavio za plivanje? Pa imam želju da plivam za časni krst i ispunjavam me onako u potpunosti. Dobro, nije bilo ni malo lako? Pa nije, naravno, nikad nije toliko lako, ali uglavnom za sve to je dobra volja i sve. Izdržalo se jedno lepo iskustvo? Jeste. I posmatrači i učesnici bili su gotovo isto uzbuđeni, što se moglo vidjeti i iz njihovih komentara. Bio sam prošle godine učesnik, ove godine nisam prošao lekarski pregled zato što sam prehlađen. Dobri, kaži mi, kakav je osjećaj inače gledati i učestvovati? Pa, bolje je gledati nego učestvovati, ali i učestvovati je doživljaj i onako baš lepo. Uz manji peh intervenciju Crvenog krsta sve je ipak prošlo u najboljem redu, posvedočila je Aleksandra Tanasijević, sekretar Crvenog krsta u Zrenjaninu. Sigurno ni blizu lakog, svaka čast svim vitezovima koji su danas zaronili u ovu hladnu vodu. Drago nam je što se ova tradicija, sada već želim da kažem tradicija, nastavlja u našem gradu i izuzetno je zadovoljstvo što smo evo po prvi put kao gradska organizacija Crvenog krsta uključeni u ovu manifestaciju i što smo tu, nažalost, evo bilo i nešto posla, imali smo i povrede koje smo zbrinjavali, ali uglavnom sve ostalo je prošlo u najboljem redu. Sa verom u Boga završeno je još jedno bogojavljansko plivanje. Uz radostan pozdrav, Bog se javi, vaistinu se javi.